Pravit ćemo salatu od testa i potrebno nam je 250 grama najsitnijih pužića, rezančića, šta već ko voli, 100 grama majoneza, jedna pavlaka, 150 grama parizera nekog ili salame, 100 grama izrendanog kačkavalja, 4 krastavca kisela i 2 čaše jogurta. Testo se obari pa ćemo onda dalje. U posoljenu vodu smo stavili rezančiće da se prokuvaju. Testo smo obarili i sad ga cediš. A vidim da si isekla salamu, si isekla na sitne kockice i krastavce na sitne kockice. Testo učinio, samo da izvadim. Istresla si testo učinio i sada stavljam 2 jogurta, odmah u vruće tako. I pavlaku jednu. To sad kad izmešamo, ostavi se da stoji 2 sata uz povremeno mešanje, a posle ćemo dodati ostatak. Ostale. Znači 2 jogurta, 1 pavlaka. A ostali sastojci idu znači nakon 2 sata što odstoji testo? Kad testo upije, jogurt i pavlaku. Da izgleda sad dosta vodenasto, to se posle upije. Evo nakon 2 sata je odstajalo i testo je skroz upilo jogurt i pavlaku. Sad ćemo dodavati majonez. Majonez.